Što ste rekli? Za dnevnik? Da. Evo ga, momci se uljepšavaju. Omladio sam se za 20 godina. Vidite, evo ta. Stavi mini val, tako ćele, bravo ćele. Uvijek si bio dobar frizer. Teško je meni sa kosom, a lako ima bez kose, kao što je Joja Kalabić. Da, evo i mume se uljepšava. Švem da ti ostavim ili nećeš? 15 godina mlađi, posle snega. Jeli? 15 godina. Da. Evo i crni je došao. Sve sa šiškama. Vidi kako sam se odmah. Ovo je bilo strašno. Evo i mume se. Kako se može napraviti trening, a? Čuvaj tu. Kako se može trening napraviti i na snegu, a? Da. Hajmo šele, kafa mi diši. Evo Andrija će uzeti tamo fem. Evo, i dragante se, tako je šampionka na relaks pripremama. Evo, crvi ne može da dođe sebi od znoja. Jasmi suši šiške, tako, da mu ne idu u oči. Evo malo, je li to brut? Je li sine brute, je li to brut? Dobro, evo i Tomica i Bokija, tetkino čedo. Ajde. Kao kad odeš u